pre nego što otvorimo ovu varednu sednicu, klub Lofta Mladenovac, htio bih da pozdravim sve prisutne, predstavnike medija, sportskog žurnala, Infoema, i htio bih da kažem da smo se skupili ovde svi zajedno, pošto znamo sami kako je vreme bilo i šta se sve dešava, što smo klub Mladenovac u prethodnim godinama, i nadam se da ovi sada prisutni i budući koji će preuzeti ovaj fudbalski klub će uložiti napor da napokon i Mladenovac, naš grad koji ima skoro 70.000 stanovnika, zaslužuje bar jednu srpsku ligašu. Toliko je sad, da pređem ovako na... Otvaram sednicu i konstatujem na osnovu spiska broj prisutni. Od 14 upisanih članova skupštine, 11 prisutni. Znači, imamo kvorum da možemo da, radimo i odlučujemo na današnjoj sednici. Tu su, znači, prisutni ljudi. Evo ovako, izbor radnog tela skupštine. Radno telo skupštine ima 4 člana. Miloš Terisavac, Dejan Grujić, Ivan Kimerski i Zoran Lažić. I predlažem, da, i Zorana Kaličanja. Da li smo saglasni da sa tim da se usvoji državno predstavništvo? Je li ima neko protiv? Uzdržan? Nema, dobro. Ovako, predlažem da zapisničar na današnje, na današnje sednici si budi Ivan Kimerski. Ko je za? Neko protiv? Uzdržanih nema. Reći sad ovako, overivači zapisnika, dvoje. Predlažem Žujević Marka i Stanić Bojan. Ko je za? Protiv? Nema, uzdržanih nema. I ovako sad, druga tačka dnevnog reda na današnjoj vanrednoj skupštini kluba Lofta Mladenovca. Konstatovanje neopozive ostavke dosadašnjih predsednika fudbalskog kluba Mladenovac Novice Todorović. I treća tačka dnevnog reda, predlog izbora novog predsjednika OFK Mladenovac. Ko je za ovaj dnevni red? Kad ime ruku, protiv, nema uzdržanih, nema. Evo, predlažem da krenemo sa radom i prepustio bi Milošu Berisavcu da vodi današnju vanrednu skupštinu. Hvala što ste mi izabrali za predsednika radnog predsedništva ove današnje skupštine. Znači, ova prva tačka je završena, imamo ovu drugu tačku, konstatovanje na pozive ostavke do sadašnjih predsednika Novice Todorović. Svi imate ostavku pred vama, otvaram diskusiju ako ima bilo šta da se kaže. Znači, jednostavno ovaj se zove, nema šta o ovome da se raspravlja, ali kao ko hoće neko nešto da diskutuje, evo, otvaram diskusiju. Ima neke diskusije? Nema. Predlažem da usvojimo ovu neposlednju ostavku za sadašnjeg predsednika Novice Todorovića. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili neopozivu ostavku za sadašnjeg predsednika Novice Todorovića. Što se tiče treće tačke dnevnog reda, imamo jedan jedini predlog. Pre svega prvo za člana skupštine OFK Mladenovac predlaže se Stevano i Zoran iz Mladenovca, bivši igrač koji je ovde prisutan, kluba koji ima preko 300 nastupa u dresu OFK Mladenovca, znači 10 sezona je ranije koji je OFK Mladenovca, a tada se čovjek bavi privatnim poslovima. Predlažem da prvo verifikujemo njega kao člana skupštine. Ko je za to da se on verifikuje kao 15. član skupštine? Ima li neko protiv? Ima li uzdržani? Nema. Znači, konstatujem da je jednoglasno izabran za člana skupštine Ivan Stevanović, ovde prisutan. Zoran Stevanović, pa. Takođe, se zove devet članova ove skupštine. Znači, sa potpisima su predložili, znači, novog predsednika, da to bude Zoran Stevanović, kao i lice ovlašćeno za zastupanje i predstavljanje u narednom mandatnom periodu.
ko je za da Zoran Stevanović bude predsednik i lice ovlašćeno za zastupanje i predstavljanje OFK Mladenovac u narednom mandatnom periodu. Ima li neko protiv? Uzdržani? Nema. Znači, konstatujem da je jednoglasno za predsednika OFK Mladenovac u narednom mandatnom periodu izabran Zoran Stevanović ovde prisutan, pa mu prepustam da on vodi dalje sednicu OFK Mladenovac. Čestitam. Dobar dan, dobro večer svima. Zahvaljujem se na ukazanom poverenju. Nećemo mnogo da dužimo i u sklopu tačke dnevnog reda predlažem da ovoj vanrednoj skupštini izaberemo sekretara i predlažem izmene i dopune statuta. Da skupština sad broji 30 članova, a izvršni odbor 11 članova. Da li ste slažete po pitanju, da kažemo, ajde ove dve tačke, da izaberemo znači sekretara i da skupštinu proširimo, da izmenimo i dopunimo da broji 30 članova skupštine i 11 izvršnog odbora? Može da ga samo ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržan? Zaključujem da je... Sekretar sam. Za sekretara predlažem gospodina Aleksandra Filipovića. Za sekretar. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Nema. Konstatujem da je Aleksandra Filipović izabran za sekretara. Da kažemo, druga tačka je, predlažemo izmjene i dopune statuta. I to znači da skupština ima 30 članova, a izvršni odbor 11 članova. Ko je za da skupština ima 30 članova? Idemo prvo. Ima li neko protiv? Uzdržani? Jednoglasno smo prihvatili predlog. I drugi predlog da izvršni odbor broji 11 članova. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Nema. Konstatujemo da smo i drugi predlog da skupština, da izvršni odbor broji 11 članova prihvaćen. To je to, ako ima neko nešto da kaže. Ostalo će biti svi obavestiti. Ostalo će da vas obavestiti ko kad će da bude sljedeća sednica skupština. Nema šta da... Ako ste doglasno ne gledali sam još sebe neku reka. Majke! Ne, ozbiljno, pa evo, ja bih da postavim par pitanja, ako može. Može, kako je? Šta je u planu što se tiče, mislim, te skupštine, ko će u tih 30 ljudi da bude, ko će bude u upravnom odboru tih 30 ljudi, da čisto ono, mislim, ja sam tu da pomogne, evo, da svi me znate, i mi smo svi ovdje, ja nam se nadam da pomognemo, za niko, ove, što kaže, smo ovdje imamo neki staž, ili futbalski, ili funkcionerski, ili navijački, ili nije bitno, tu smo, da vidimo šta će se desiti u nekom budućem periodu, čisto ono da znamo, da imaju neki planovi, šta, kako, financije to, jer mislim da je već vreme da se neke stvari što pre rešavaju, jer je već uveliko krenuo. Jeste, vreme je... Bitno je da se klub sačuvao da nije po tomu, pošto plane godinama, za mene lično mislim to i mislim da već trebalo bi da imate neki plan. Ne, da, pazi, da vlade u pravu vremena malo ima, tačno. Od početka, da kažeš, i prozivke i priprema. Ali na terenu ima, neki ljudi su u opticaju, ali još se, da kažemo, pregovara, ubrzano će to da bude, neće to da traje 15 dana. To će se sve rešiti 2-3 dana, skocka će se skupština, znači, od bivših igrača, od privatnika, od ljudi koji hoće da pomogu. Znači da vidimo kad to napravimo, sledeći korak da vidimo šta imamo, šta imamo od igrača, što ima raspolažimo, šta ima mlađe selekcije, kada postoje, koje postoje i tako dalje. Moramo, brzo moramo da radimo. Nemo sad mi da se obeća sad ovde, ne znam, Kule i gradove, juriće sve ovo, juriće sve ovo. Ne, moramo da vidimo šta je, da budemo realni. Pa Bože moj, Mladenovac treba da ima, misli, klub koji je igrao srpsku ligu, po meni. Evo, sad što je tu, to je, nema veze, to je tako kako je. Sad ćemo mi da probamo da to popravimo, ali neka velika obećanja nema. Budit ćemo se maksimalno. Jer kogod bude u tom odboru, izvršnoj i u skupštini,
siguran sam radiće što kaže punim kusima i to mi srce i pomaga se. A konkretno o imenima ćemo, kažete, za 2-3 dana bit će sva imena. Zove. Evo, hvala. Ono, koliko sam ja upoznat i nešto što sam radio kao član Skupštine, mogu samo da kažem da će u naredno 2-3 dana skup biti odblokiran, bit će napravljeni neki reprogram i što se tiče duga, se zove za poslovni prostor i gospodin Slobodan Sekulić, kome se duguje naravno, on se zove povukao imenicu, tako da svakako čast što se toga tiče. Znači, klub će posle skoro 4 godine klub će moći da postoje preko računa, samim tim moći će da učestvuje na konkursu, da konkuriše za pare, za projekte i naravno, verovatno će mnogo lakše biti poslovanje. Tu smo mi svi, što je rekao vlada, da pomognemo predsjedniku, mnogi će od nas, verovatno, ja sam ne mogu da prodiciram, biti članovi skupštine ili izvršnog odbora, koliko sam shvatio u razgovoru sa njim, on neće nikog da se odrekne, znači ko će da ima sve ljude ovde u gradu, znači koji nešto znači u fudbalu, koji su radili i da kažem svi koji su ovde u skupštini dali su neki dole doprinos da taj klub opstane, znači da opstane, ovo su bila možda i najteža vremena kluba kada se iz druge lige vrati u opštinsku ligu, znači nismo ugasili klub kao što je to uradila Kula, kao što je uradio Smederevo, kao što su uradili mnogi gradovi, mnoge sredine. Znači, klub je sačuvan 100 godina neke tradicije, nema naziva Mladenovac 1924 ili nešto, znači to je izvorni klub, znači onaj koji je pošao tamo još od Vojvode Katića pa do današnjih dana. Znači, evo, 919. je 100 godina kako se lopta kotrljava Mladenovcu. Hvala Bogu i nadamo se hiljadama godina posle nas. Toliko, hvala.